Po Poslovniku, Vjerica Radeta. Javi se i ti sad po Poslovniku. Ovo već postaje neverovatno. Član 27 stav 1. Opet ste povredili. Ne možete, znate, vi niste bili u parlamentu, nas su na svaki način kažnjavali, Gordana Čomić, Nataša Mićić, Slavica Đukić Dejanović, izricali opomene, prvu, drugu, oduzimali reč, izbacivali iz sale, ali nas to ne može da zaustavi. Šta nas briga za vašu opomenu? Ali je ovo stvar vašeg morala i vašeg ponašanja u skladu sa ovim Poslovnikom. Da vidim da li ćete još nekome u narednom periodu izreći opomenu, a da nije iz Srpske radikalne stranke. 27 stav 1. Pa slušaj me, čoveče. Jel treba da ponavljam dva puta? Sada, jako ste ljubazni, slušam vas, naravno. Sad se kajem što vas nisam naterala da pogledate stenogram, a ne ja da ponavljam ono što sam rekla. Ja ovde nisam da budem s vama ljubazna, a vi ste ovde da budete predsedavajući svim narodnim poslanicima. I to na isti način. A vašem bezobrazluku ćemo stati na kraj, budite uvereni. I svima vama koji pokušavate da na tako bezobrazan način zaustavite Srpsku radikalnu stranku i da zaustavite naše narodne poslanike u svojim raspravama. Nismo mi srpski radikali krivi što je vaš Rasim Ljajić u koaliciji sa Sulejmanom Ugljaninom. Nismo. Mi samo tražimo da se Vučić izjasni da li će ga kao takvog i dalje držati u vladi. E to, zaista, ako je to razlog za opomenu, ajde izrecite mene odmah dve u paru, nije nikakav problem. Ponavljam, opomena se ne plašimo, učutati nas ne možete i mi nećemo prestati sa ovim dok ne nateramo vlast da se izjasni. Možda će podržati to, nemamo mi ništa protiv, ali hoćemo da znamo šta vlast o tome misli. Hvala, smatram da nisam povredio Poslovnik i znate i sami da ovakva terminologija koju je koleginica Ružica Nikolić i govorila i davala kvalifikacije da se radi o bilo kome, ja bi i potpuno stojim iza toga da opomenu, dakle kao što i sad to radim i potpuno uveren da radim ispravnu stvar, kao što sam bio vrlo korektan u raspravi svih ovih dana, tako ću to i da nastavim, a mislim da sam ovu odluku doneo na pravi način. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Želite?